Maja, dobro jutro. Dobro jutro, Neša. Mi se tokom jutra, onako malo smo se vratili u prošlost, i onda razmišljam, kad bre ti ustaješ, kad ti počinje dan, sad ću ja ti kažem, ja kad sam bio mlađi, ja sam ustajao u šest. Ja uvek kad te zovem, ti si na nogama. Pa ja moram da ti kažem da ja ustajem u 6 i da je to moje onako normalno vreme za ustajanje i da je od 6 do 7 samo onako moje vreme kada malo pogledam i poštu, kad pogledam nešto na televiziji, vratim nešto što mi je interesantno i tih nekih sat vremena onako je samo za mene, ali stvarno samo za mene i onda od 7 počinjem punom parom da radim. Ali je problem što imamo sve manje vremena samo za mene, samo za sebe. Stalna trka. E pa ja imam drugačiji ritual. Ja pisao sam ti malo pre, imam tu, pijem jedno, drugo, treće. Ustajem negde 7, pola 8, 8, sebi dajem malo prostora. Malo pre smo se isetili nekih prvih događaja. Znaš ono, kad je to bilo? Da, to je bilo davno, to je bilo pre 25 radio dana, jer evo upravo se spremamo za 25. radio dane. Znači, bilo je to pre nekih 15. godina i tada kad smo stvarali Rab, ja uvek kažem, postoji tih zlatnih 30 u Rabu Srbije koji su izneli tu ideju i tu želju da napravimo jednu ovakvu organizaciju koja evo sada slavi 25. radio dane i 15 godina svog postojanja, a zapravo nas je sada 160. Tako da, i ne samo što nas je 160, jer brojevi ne znače mnogo, mada je to više od 2/3 radio stanica Srbije, ali znači kvalitativno da smo neko ko je jako jedinstven i da se borimo za neke baš prave stvari, da smo uspeli radio industriju, bez obzira što ja ne volim da kažem industrija, više volim da pričam o duši, ali da smo uspeli tu našu radio priču da podignemo maksimalno i da stvarno radio stanice Srbije dovedemo na neki nivo svetskih radio stanica. Maja, ja sam za sebe mislio da sam jedan od ljudi koji najviše voli radio. Ti si me u svemu pobedila. Hvala Uradila si ti. mnogo toga. Ajde, tvoj naksi, tu si dosegla svetske visine. Napravila Rab, smislila radio dane, prvo prolećne, pa jesenje, pa godišnjice. Ja se divim tome i radujem ti se uvek kad te vidim. Hvala ti puno. Da, to je nešto što odlikuje nas, članove Rava, da je ogromni entuzijazam. I zaista, ja jesam i takva osoba u prirodi, mislim, puna energije i nekog optimizma i koji me stvarno gura napred i negde nebo je granica. Dakle, sve smo uspeli, uspeli smo mnogo stvari i od organizacije nas nekoliko koji smo želeli da napravimo lepu priču mi zajedno, da se negde skupimo i da pobedimo u mnogo stvari. Mi smo uspeli da nas bude mnogo i da pobedimo u svim stvarima. Ti si osoba, sad ja kao od ranog jutra, ti si osoba, mada je to dobro kao primer, koja, rekao bih, živi i hrani se osmehom i ljubavlju prema radiju. Imaš svoj privatan život, putuješ, ali svuda gde ideš, ti promovišeš radio. Jeste, ja radio volim i ja obično kažem to i drugima i sebi, radio je moj život. Radio je stvarno moj život, a Naksi radio je moj životni projekat i uz sve to naravno i Rab Srbija kao jedna velika zajednica, jedna velika porodica, kao što je rekao jedan naš kolega iz Raba, jedna stvarno velika porodica i naravno radio dani koji imamo 2 puta godišnji, jer smo tako mi želeli da se vidimo što češće, da bi se što više družili i što više znanja podelili, ali imali onih divnih priča ispred učionica i sala gde zapravo jedni drugima delimo savete, one najljudskije, najlepše i imamo još jednu tajnu, mi zaista u svemu pomažemo jedni drugima i to je jedna velika, velika stvar. Jedan od razloga, ili ajde, prvi razlog je su radio dani koji će biti od nedelje do utorka.
koji su po redu. 25. Zato kažem jubilarni radio dan i 25. i zaista mi je onako puno srce i tebi i meni kada to kažemo. Dakle, 25 puta mi smo organizovali divne radio dane na kojima su nam došli i predavali gosti iz celog sveta. Ne samo da smo imali divna predavanja, nego i panele i radionice. I dan danas radimo, baš u tom duhu radimo. I pogotovo su lepe te naše noći kada dođu i poznati pevači, pa se onda tu družimo, pevamo i imamo koncerte njihove promotivne. Lepo je što i oni doživljavaju Rap Srbija i Radio Dane kao mesto gde će promovisati sve svoje nove, kako oni kažu, projekte, sve svoje nove pesme, i mi smo ponosni na to, jer smo napravili upravo tako jednu lepu priču, da zapravo imamo i mnogo učenja, ali i mnogo slušanja lepe muzike i na kraju i zabave. Dakle, sve smo povezali u tim našim radio danima.